Anita. Anita, šta se desilo? Desilo se to da sam otišla kod Milice i Tereze. Milica me pitala kako je kad si otišla kući, kako je bilo, šta je bilo, je pričala kako sam išla supa po haljine, bla bla, šta za leka se i tako i dalje. I odjednom, brate, neko me poliva, da se ohrići, mi idim anđelo. Znači, bukvalno sam cijela mokra. A što te polivo? Ne znam, iz čista mira nisam je vidjela, samo sam ostala mokro vodu, ne znam šta je bilo. Si možda pričala sa Bojanom ili imala neki kontakt? Ne, ništa, nisam ih vidjela cijelo večer. Ja kako je ona otišla, polila mi, pošla i dalje, ja krenem za njom i Bojana mi se unosi. Ja uhodim Bojanu ovako, mislim, našto to lično je neko poliva. Ali dobro, skapiram zbog ovakvih stvari i jesam pobedila. Najviše su me izmaltretirali ovdje, preživjela sam se i svašta zbog njih, zbog istih ljudi. Mislim, katastrofa. A čekaj, kaži mi, šta se dešavalo možda prethodnije, ono, u toku večeri, da se, jeste imali kontakt? Ne, nisam ih vidjela uopšte. Nisam ih srela nigde. Aha. Nego očigledno je Bojana previše zaljubljena u mene i Anđela to ne može da prihvati. I iz revolta, ne znam čega, besa, mrzi me, pola me zbog toga vidjela je se vjerovatno napolju, da je Bojana odlepila za mnom. A misliš da je to razlog? Malo pre sam čula da je Bojana izjavila da Anđela pokušava meni da kopira moje ponašanje, uhvati očigledno. I Anđela kopirala se, ja sviđam Bojani, pa iz tog nekog, ne znam, revolta šta želi da bude ja i da ne znam sada me, ne znam šta... Čak i, izvini što te prekidam, čak i Bojana u intervju rekla da je Anđela iskopirala tvoje... Pa to, baš to kažem, sad sam čula to, mislim, katastrofa. Šta sam ja kriva ako se ja sviđam Bojani, mislim, ja s Bojanom nisam imala nikakav kontakt. Ja se bojim svađa najgore moguće. Mislim, katastrofa, ovo nije što neće, mokra sam cijela. A gdje je Anđelo bio? Anđelo je na intervju kod Dušite u studio. A kaži mi šta se desilo sad sa njima? Izbačene su. I Bojana i Anđela, ma da je šta mi znači što su izbačene kad sam ja mokra cijela. Kosa, šminka i haljina cijela, mokra sam, sliva se osa mene, katastrofa. Hvala ti puno.